Da li ponekad sretneš moju dragu, je još uvijek onako lijepa? Misli li na mene i da li me čeka? Sad će vođa samo da ustane. Ni muli traži, ni muli traži. Ni muli dili diklofenera. Ne, ne, odmah prođe Nino Lida i mene vrat boli, glava je boljala i zub. A? Ni muli. Evo gazde, ajmo zastav. Evo vođe, ko za vođu pi? Evo vođe. Voli dječeće mali. Ajmo ljudi na sto. Svi tu. Ajmo. Za sto. Za 8 sati pi grupe. Ma je, te boli, popiješ kralje. Što te boli? Kako ste mi svi na nogu? Digni je samo, nemoj da bodaš. A, dva. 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 Jo može? Može, može, poklon dodir ne može. Zadrugari, iskreno se nadamo da ste shvatili da je praznovanje završeno i da je vrijeme da se uozbiljite. Da ozbiljno shvatite da u zadruzi jedino trudom i radom možete dobro živjeti. Da se u zadruzi ništa ne dobija besplatno, isto kao u realnom životu. U zadruzi svako ima mogućnosti da zaradi. Mnogo puta je dokazano da radom i trudom, angažovanjem i snalažljivošću uvek možete dobro da živite. Ali ovo je samo jedan od problema koji imate. Mnogo veći problem među vama su međuljudski odnosi. Mnogo veći problem je što ne možete ništa da se dogovorite. Što ste jako retko, da ne kažemo nikad, složni. Što na prste jedne ruke možemo da prebrojimo zadatke igre u kojima ste svi učestvovali i koje niko nije bojkotovao. Održavanje porodičnih sastanaka bi trebalo da bude sastavni dio vaših života, ali ležeći u krevetima i spavajući vi nemate vremena ni za to. Veoma je važno da na ovim sastancima budete iskreni i otvoreni kako biste sve nejasne situacije, sve nedoumice i sve nerašišćene odnose rešili i kako bi zadruga mogla da funkcioniše. Kako se ova nedelja bliži kraju, želimo da čujemo kakvi su vaši utisci o vođi, o njegovom načinu gazdovanja. Na ovom porodičnom sastanku bi trebalo da svi prokomentarišete dešavanja u zadruzi, da kažete šta vam smeta i čije ponašanje po vama nije pomoglo dobrom funkcionisanju kolektiva. Odmah održite porodični sastanak i porazgovarajte o svemu što se prethodnih dana događalo u zadruzi. Veliki šef. Luna, Miki, Mić. Ja ću vam kažem i dodati. Šta mi smete? Smete mi to što sam gladna. Eto, pregladna sam, umiram od gladi, tako ću da kažem. Sramota me što se nalazim ovde. U životu da mi je neko rekao da ću Božić provesti tako što ću gladovati ceo dan, tako što ću čekati sa nešto od deset, tako što ću ležati u krevetu ceo dan i svađati se, ja ne bih mu verovala. Sve mi smeta, ne verujem ni u šta više što se piše u tom pismu, to trud vamo tamo. Ako treba da se trudim da bi za praznik dobila da jedem, onda ne znam šta radim ovde. Blame što sam ovde i to je to. Ja neću prisustvovati ni jednom sastanku, može mi se, nek me kazne, ne želim da budem. Ni u čemu da učestvujem, ništa da radim. Slobodno, ne moraju ni prodavnicu da daju, ni ništa. Ja stvarno blam. Eto, blam, blam, blam što sam ovde. Eto, to je to. Ćao, da vidim. Ok, Miki. Ja, što se tiče gazde i svega tog kolektiva našeg, mislim što se tiče gazde, da Baneta i bilo kog drugog gazdu ne treba kriviti. Vođa je tu samo jedan od nas, isti koji mi. Pa u hotelu, on kaže šta treba da se uradi na nama. Znači, sve što mi imamo ovde, od zadataka do stoke, stoka danas je kasno namirana, zašto je Bora bio u rehabilitaciji, na kraju se ja otišao i bi se rekao da neću više ići. Sve neke obaveze, činjenica, nije lako u realiti, ali nismo ni na odmor došli. Mnogi imaju honorare, mnogi imaju ovde koji se promovišu, pevači, ovo, ono, to sve košta. Ja... Tu sam zbog para, bole me dupe, ali što se tiče vođe, ne treba ga kriviti, ne njega, bilo ko da je vođen, sve je na nama. I sve je stvarno zaista na tom nekom dogovoru. Ja i dalje imam teoriju da kad nas 35 da po 1000 dinara, da će moći da se odradi taj neke osnovna nabavka,
Ako se to opet budžet raspodeli ravnopravno svakom po 3.000, svakom će ostati po 2.000, na nama je i više vremena za kupovinu. Na nama je da se dogovorimo, čak i 5 ljudi, ja mislim kad ode, ako se kupuje zajednička nabavka, da jedan možda kupuje zajedničku, a ovi četvoro ovo za ove koji hoće, ne znam šta posebno. Jesu bile dve, ta slava šta je bilo, ali činjenica je da smo mi zaista sa 33.000 dinara kupili tada, bili dosta, što je ostalo i osnovnih namirnica, da se ne lažemo. Činjenica je da imamo malo vremena za kupovinu, ali to jeste poenta, kad bi nam dali da nam bude sve kako treba, ne bi valjalo, ne bi postao reality. Mislim da Baneta u ovom slučaju ne treba kriviti ni za bilo koju stvar, on je čovjek tu da... Naravno da se iznervira ako nešto naredi, mi ga ne poslušamo, ovo ono, činjenice danas. Ja bih preuzeo na sebe odgovornost, jer su mnogi zadrugari i mene poslušali. Ja sam taj koji je rekao, nemojte raditi jake nabavke, bit će Badnje veće i Boži, sigurno ćemo nešto dobiti. Ja sam prvi kupio boks cigara, dva konfleksa, dva jogurta i voće, rekao bić. Nigde ne piše da oni nama moraju nešto, da ne moraju. Bilo je, ne možemo da kažemo da nije bilo, bilo je slava, bilo je prasića, bilo je ribe, bilo je za novu godinu klope. Zadnja dva dana jeste frka, ali ja sebe tu krivim što sam majmun, što sam mislio da će biti, a nije. Šta da nije nama niko to ni dužan da da nešto. Loša nabavka odrađena, plus bilo malo vremena, plus petoro ljudi otišlo, ali tako spravila, to bilo i ranije. Moj savjet je da ako god bude sljedeći vođa, nebitno ko to bio, da li bio dobar s tim ili ne, ako nas taj nešto zamoli što su osnovne stvari, da li da ja odim kod krava, ja bi se rekao da neću ići, otiću, da neko opere studio, neko opere, da neko obriše pod, neko obriše pod, ne mora da kaže, ja neću, ne mora da budemo kod drugi. Ovaj kaže, ja sam prejao stopu, znam ja i ko pere stavno studove, ko čisti. Ima ko kaže, ja neću, ne mora, ali nemoj da budemo kod ti. I mislim da to su te neke stvari, naravno, nije prvi put, uvijek mi imamo problema zadnja dva dana. Nekad smo i neracionalni, nekad se i jede više nek što treba, ali neko ima veće potrebe i to da se razumemo. Zato slušajte mene kad se znači, kupite ljudi, džak krompira je 400 dinara, džak luka je isto 350 dinara. Kad nema šta, tuci to, uzmi 5 kila brašna, uvijek ćemo, svi jedemo, kogod pravi, jedemo one. Kako zove ono što pravi? Ma ono, ne znam ni ja, uštipke, nešto. Snaćemo se, samo da budemo racionalniji. Nije problem ovdje što mnogi se misle, a neću ja zajedno, ovaj više pojede, ovaj ono. Pa nema veze ako neko više pojede, dođe to sve na isto, u prosjeku, neko pojede manje, neko više dođe na isto. Ja sam za to da imamo te neke osnovne namirnice kad ostanemo bez hrane, kao što smo sada ostali, da pečemo te mekike, da pržimo pirinča, ovo ono nešto. Moja je greška što ja mislim da će stići to nešto za obadnje veće loše nabavka odrađena. Verovatno ste i vi isto ste se nadali, ali opet nije stiglo ništa, nije šta da radimo, ko nas šiša i za to smo sami krivi. Ne bi Banetu ništa zamerio, kao ni prethodnim vođama, jer ljudi, vođa je tu da kaže šta mu je rekao proroka i šta mu je rekla zadruga. Na nama je da li ćemo izvršiti. To nije slika vođe, nego slike nas. Nema veze da li volimo Baneta ili ne volimo. Naša je slika da li nam je prljavo, da li nam je smrdljivo, da li nam je buđavo. Tako da mi šaljemo celokupnu sliku za nas. Eto, toliko to od mene. Hvala. Jedino što se slažem sa zadrugarima, da, treba nam više vremena za kupovinu, ali od toga nema leba. I voleo bih to, pošto kažu da ako ispunimo normu u fabrici, se otvori prodavnica, ko se privati fabrike da se to... Priču normalno ispunjene dva puta. Dobro, aj važ. Dobar večer. Ima i kad nije. Ne, da pa Janju još postoje. Dobar večer. Ne može, ima posta Janjenih. Dobar večer, svi za druga... Ima, a da. Ja mogu da... Okej. Dobar večer svim za... Zdravljamo, evo, kao uvijek, evo, u startu se ne postoji pismo da mi nešto tražimo. Evo, u startu... Ne, jave se ljudi za reč, opet, znači, u startu... Mislite da im ja dam reč, poslije. U startu i šta priča, znači, cijeli dan nije bilo nikakvih sastanaka i sada kada je sastanak, onda dobro. To mi je kao za toalet. Kad ne znam da li ući ili ne, jer se jave dole. Ja sam na redu, ja sam na redu, ja sam na redu. Kao nekada za prodavnicu. Izvinite ako možete. Čitav dan stojiš tamo i onda ispadneš 11 ili 25. Ja sam uvredio nekoga kad sam izdao svoje mišljenje. Ne kažem da sam u pravu, možda grešim, ali nikog uvredio nisam. Molio bi... Ne.
Neću, mogu izaći i vi. Vrati se na popušću cigaru. Dobro, je tvoja bila bolja drugarica, me rekla da je seri ovo ono. Ja sam svi sebe. Koga se vrati u Brenovac, ja tamo iz Bečku, rekla si. Ja nemam veze s vama, ja ti pričam za sebe. Ne, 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 mafija, da ono mene napušava sve jedno svoje mišlje. Ja, da ne boli kurac, šta je ona tebe? Ej, ne možete ti ne pali. Ja sam samo izdaju svoje mišljenje. Miki, nemam veze s tim, ja ti kažem zbog sebe. Ne bih izdaju svoje mišljenje. Ej, brate, ne čuješ? Pričam ti zbog sebe. Vrati se ovdje, čuješ moje mišljenje. Kući kad doš, vamo da ću tako pričati. Ono rekao sam. Ja te nisam uredio. Ti mi kurac više tog mafijanja. Idi meni iz glasnosti. Ti meni ne sedi. Moli mi se, Miki, moli. Kući kad doš, kaži ne sedi. Pali. Dobar večer svim zadrugarima. Uvijek sam pričao, uvijek pričao samo u svoje ime. Uvijek ću, ja sam taj koji slušam svi vas ovdje za ovim stolom i nikad nisam ustao da bi nekog ne ispoštovao. Uvijek ispoštovao svakog ko što priča. Možda se nekada slažem, nekada ne, ali ispoštujem svako što kaže. Tako isto molio vas da shvatite da pričam u moje ime. Niti mogu ja da promijenim vaše mišljenje, niti želim da ga mijenjam, niti mogu ja sa svojim izlaganjem promijeniti bilo šta ovdje. Imam pravo da kažem ono što mislim. Na što shvate i nemojte skakat ako ja nešto kažem, a vi ste protiv toga. To je vaš mišljenje, znači moje mišljenje više ja za sebe. Opet ponavljam, ništa s tim mišljenjem ne mogu da izmijenim. Ali imam pravo da kažem o stavu kakav posjedim. Evo ako ćemo prvo. Dobro pamtim, prije 4 dana ovdje stiglo pismo ili 3 dana. Završeno je praznovanje, vraćamo se radnim obavezama. To je stiglo tačno prije 3 dana. 4. januara to stiglo. Ko nije slušao to pismo, nije shvatio čemu se radi. E pa, pogledaj to pismo, pogledaj. Znači, stiglo je pismo tako. Završava se praznovanje. E, tako je stiglo pismo. Tako je stiglo pismo. Gospodo, to nije na mene. Znači, ja samo kažem kako je stiglo pismo. Znači, dva. Mi smo slavili, Milice, znači polako, Milice, imat ćeš da kažeš kad priča, znači šta ne. Da pričamo jednog ljudi normalno. Ne kaže ko što će pričamo normalno. Ja pričam, ja pričam normalno, spustio sam to tamo. Znači, ja sam to shvatio da od slavlja nema ništa. Oni su na svoj način obilježili i Badnji dan i Božić. Badnji dan sa orasima, vinom i to što sljeduje. Isto tako Božić sa čestom i tim i donijete badnjak. Znači, obilježeno je, nije slavljeno. Da, tačka, kraj. Nisu dužni to da rade, nisu obavezni to da rade. Što iz toga, meni je priča tu završena. Možda sam i ja nezadovoljan, možda sam i ja želio nešto da dobijem, međutim, nisam dobio, okej. Okay. Razumijem i vas, sviju, koji ste... Znaš što smo gladni što nemamo? Što 5 ljudi imalo 15 spiskova, da je bio jedan spisak, ne bi bili gladni. Pa naravno da ne može da stigne ovom salamu, ovom trči na ovom ramo. Da je zajednički spisak, bilo bi svega, nego ovaj oče neće da delite, to je poenta. Zamisli jedan spisak, njih petro, papete, da smo dali po jedniku dinara. Ne, 15 spiskova ste nosili. Mi si pravili pa pokrali sve. Ja sam prvi to možeš tići. Izvinite. Miki, molim te. Kupovina bi opstala da niste krali. Miki, molim te. Nisam ja krao. Miki, molim te. Sad gazdi niko nije krao. Ko je pobro kranu? Alo, gospodo, dragi. A ko je? Znači, opet smo mi krivi zbog zajedničke nabavke. Ima lopovi koji kradu zajednički sa krivom. Ja vas molim, Miki. Znači, mi smo krivi. Miki, molim te. Ja bih volao na kute. Znači, opet zajednička nabavka. Sve bi bilo u redu. Nego neko krao. Dobro, to se ponavlja 500 puta neko krade kraj. Ne pričam, mi ću o tome. Što znači da? Što znači da? Molim za tvoj. Nena, molim te. Nena, molim te. Meni je to jako. Nena, molim te. Znači, Nena, molim te. Deljaka, ali nikad neće ostaviti nekog glavnika. Gospodo, molim vas, nemoj niko da me brani, pustite molim vas. Stiglo je pismo, fino gdje je pisalo da je praznično završeno tačka, kraj koji je shvatio ko nije njegov problem. Da, ja vas razumijem da imate pravo da tražite točite i imate pravo da se buniti, to je lični vaš izbor. Ja samo zatim da pričate u svoje ime. I nemojte nikada staviti svi. Uvijek izazite mene kada pričate neke stvari koje imaju osjetljivu temu. Znači, ja isto tako ja kažem, uvijek kažem, pričam moje mišljenje. Tako da znam. E, što se tiče zadruge, ja sam sa zadrugom prezadovoljan. Zapravo, ja sam sa produkcijom prezadovoljan. Odnosu kakvi sam bio realitijima i šta sam tamo trpio, ovo je ovdje raj na zemlji.
odmah će sada reći, gospodine draga. Ovo jedini, ja sećam za 33.000 šta smo skupili kod Lukija sve. Ostalo je 26 je bilo, zamisli da si kupio za 26. Ja to znam, kralju, evo kunem se sve. Oni kažu neki Tanja ja kradem. Nije stigla zato što si ufursatili, ona misli dobra neće. Šta je problem? Problem je što se plaše, ukrašće, neko zadnje. Pa znači, govna smo krademo.